Janjuš je na sve načine pokušao da umiri uplakanu Aneli i tom prilikom je još jednom pokazao koliko mu je bitna. Aneli Ahmić plakala je Marko Janjuševiću Janjušu na ramenu, a on je na sve načine pokušavao da je uteši. Ahmićeva se požalila kako ima napad anksioznosti i kako je mnogo fali ćerkica Nora, a Janjušević je na sve načine pokušao da je umiri. Ne interesuje me ni jedna osoba osim tebe, rekao je Janjuš pokušavajući da je uteši. Steže me u guši, rekla je Aneli. Ja neću da odustanem od tebe, vidim da si nervozna i neraspoložena, samo me malo slušaj, molim te, ja nemam nikoga osim tebe ovde, nikada nikoga nisam prihvatio kao sada tebe, sve ćemo da tražimo da ti bude lakše, rekao je Janjuš. Fali mi Nora, a i odjednom mi se desi tako nešto, počne mi se svašta u glavi motati, guši me ovde, rekla je Aneli. Otkad imaš to, pitao je Janjuš. Godinama, 5 zadnjih godina, uhvati me tako, govorila je Aneli. Hajde odmori malo, sve razumem, rekao je Janjuš. Hajde malo da prošetamo na vazduh, zamolila je Aneli. Detaljnije možete pogledati u opisu ovog videa.